I zvanično odlazite, kako se osjećate? Pa, morali smo da odemo, imamo više od 50 godina i morali smo gazdarica, mere više od 50 godina, koji imaći istaž i bolje da odemo nego da je. Dobro, neki način možda nije korektno da vas pitam kako ćete novac potrošiti, a da li ste planirali recimo da nešto? Da se... Svako je planirao nešto, niko nije otišao da ne planira ništa. 30 godine radim u parlamentu. Sve o sebe sam dala, a ništa nisam dobila, vrate. Evo sad dobijem. Prvi put kad sam predala, evo sad ništa, papir dobijemo. Bila sam mnogo zadovoljna, bilo mi je lepo, ali sad kako je krenulo, imala sam svoje reči da kažem, da nisam uopšte, svi su, svako je sebi uhvatio ovo, tako da, kako da vam kažem, sve mi je jedno, a 30 godine radim, znači svoju mladost sam ovdje ostavila, tako da više nisam sposobna da radim, daću svoje deci, da, tako da. Neke sa sreće. Ja radim 83. godine. I danas 40 godine, još 2 mjeseca i odlazim u penziju. Dobro. Da li vam je žao što fabriku napustate? Pa jeste, žao mi je. Tu je društvo, prijatelji, ljudi. I stvarno mi je žao, ali mora da mladi neka ostanu da rade. Dobro, vi uskoro stičete prvi uslov za penziju. Da, tako? Oktobra mjeseca, do 10. oktobra ja odlazim. Hvala Bogu, ako sam živ i zdrav, odlazim u penziju. I evo sad, socijalni program sam potpisao, 300 evra od godinu dana uzimam i odlazim. Ipak smatrate da se novac može upotrebiti za eventualno pokretanje posla nekog, udruživanjem sa... Pa može, normalno da može. Normalno da može. No. Ali o tom potom, mi smo još u nekom šoku sad. Mislim, ne samo ja, nego svi mi. Malo pre ste se, vidim, srdačno pozdravila svojom koleginicom. Pa radimo su tu. Dugo, radimo od prvog dana kad sam se zaposlila, ona je bila stariji radnik i 26 godina sam sa njom, mislim, bila u društvu i radile smo zajedno, tako da. Mi se volimo, mi smo bili kao porodica. Mi smo bili kao porodica. I tu je neka, svila se tuga oko srca kad danas... Jest. Mi smo bili pravo porodica. 31 i 6 mjeseci. I danas kad odlazite, kako se osjećate? Pa, nije loše. S ovoliko staža i ovoliko borbe. Dobro. Da li ste razmišljali recimo da se novac upotrebi za neki kako biznis? Kako ne, da. Da. A razmišljam već o tome, već sam isplanirala. Ako te zdravlje služi, džabe imaš para, ako te zdravlje ne služi. Tako je. To ja tako. Ja tako. Jel vam ipak pomalo žao što odlazite? Pa. I jeste nije, ali više nije već. Srećno, hvala lepo.